I pozdrav ljudi, evo nas još jednoj epizodi Ark Survival Evolved-a. I danas ćemo da gledamo kako smo uspeli sinoć da sredimo Alpha Rockwella na Aberrationu. Tako je, znači, posle ne znam koliko već vremena i pokušaja da se skupimo i to, nijednom nismo išli na Rockwella. Nebitni Edo je išao, ali mi ostali još nismo i sad smo uspeli da se skupimo i otišli smo i rešili smo ga napokon. Tako da otvorio sam ovaj tech krevet ili ti tech sleeping pod. Malo je bagav bio ovaj video, znači malo mi laguje, baguje, izgleda ću morati malo da sredim kompjuter, malo da dodam rama, malo da mu ga dam po obnavljivanju, jer već evo 5 godina ništa nisam sem grafičke menjao na komp, mislim da je vreme da malo osvežim komp. Naše gigice lagano rastu i naš megachelon ili ti naša kornjačica isto lagano raste. Evo sada je već na 21, skoro 22%. Jede bobice, proizvodi ona tu, sad nema, ali sad sam ih tek izbacio, proizvodi ona tu neke džidžabođe, svega dobrog. Bridam ovdje još i ove spinosaure, i terazine, i rock drakeove, i talikoleje, i svega dobrog, znači ljudi dođite u live, gledajte live, u live-u će da vidite kako rastu životinje. Evo naš Puž 40k, tu je i klonirao sam ga u više primjeraka da ga imamo za svaki slučaj. Evo ga Puž 40k jedan klon i Puž 40k drugi klon. Oni marljivo meni proizvode cementing pastu, tako da no frks ljudi. Ništa, to je to od mene. Sada ću da vam pustim sinoćni fight sa Rockwellom. Malo sam ga isekao sam one delove koji su najviše bagali i to, ali u suštini suština je ostala. Suština je ostala u suštini, ljudi. Tako da ako ko razume, shvatit će. Ništa, budite mi dobri, udarite po lajku, pip pip majku, a mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tad budite mi dobri i ćao ste. Može. Da startam. Ja startam ljudi, pa sad vi... Ja. No ja stavim mogu polova i početi. Raspodijelite se odmah. Prvo da imamo da li smo došli svi. Ma jesmo, brate. Ma, i ovako je meni prošli put bilo. GMO je, evo ga. Ja sam se popio na Meni svoj. još nije Ni meni. Evo njega već izlazi. Izašao je već, brate, on. Da. Aha. Ja sam se raspodijelio ovom. Tentacle se one. Ja sam uzeo jedan rak i evo ga ispred. To. Znači da uzmete krakove i svako. Ja ću ostati na... Tentacle se ove pucaš. Pa ne znam šta je to. Ovo što viči, pis viči. Ove kreoke njegove boje. To, tako je. Moraš prvo to boriti jer to da nisam borio, kontaš. Mrav, ja idem dalje. Idem i ja isto za tobom, ajde. Ja ću ostati nazad, neću ići naprijed, ostati nazad. Neću nije ići tamo. Rokaj to. Gotove. Rokajte. A sad vidimo onaj crveni X, malo pre nisam bio crveni X. Pomjeraj nišan malo. Sad je okej. Koliko puta moramo da ga oblignemo? 5-6, ne znam. 5-6. Nije problem sad kad dođu ovi oni... Ne ponamo da. Moj ovaj ispred ovdje. Ja. Ja bacio mog bulldoga, jebem ti. Jeba, ajde sad. Ode bulldog.
Evo, ajde sad. Nema, hoću. Ne znam ni kako sam ga uspio baciti koji kurac. Da, ova struja, ja. Da. Čekaj, ja sam oborio mu jedan, sad se prebacio na taj što je skidao. Pao taj. Malo, moj, idem ja lijevo, ko je vamo. Ja stavim sve ovo dijelo boki, nisam, ja još u hazardu. I ja isto. Ne skida on health, brate. Ne skida, brate, ništa pao i ova idem. Dalje je, brate, ko je ovo ovdje? Ovo je pao isto. On je pao. Pao on. Pa on, a... Udri mi iću kako... Steve, friendly. Sve jedno odakle ga pucam. Sve. Ja mislim da je sve jedno, brate, evo ja ga pucam. Pa jedno, brate. Dakle sam siguran. Ne, možda sprede veći damage, zbog toga pitam. On nije bitno, on je onako poslije nekog damage-a. Te ukopa. Znam, brate, opet ne spuze, šta znam. Sa dva ruku sam skinuo. To kako voli. Nekako mi je malo prebrže pao drugi put. Dobro. Idemo krakovi. Pa se ovu struju. Jebo, majke, sad ne sakam školu. Jedan krak pao. Fenix našao udarac, ja. Više ja u ovome svom Rogue Drake uđem helta nego on. Ubiješ ih svaki malo. Očekao taj tentacle boss, ja odavdje, evo ga, ja ga. Evo, sad sam ga pucao ja, brate, samo idem se da skinem se. Reaperi izlaze. Ja, Šta sad? ništa sad. Uživaš, brać. Kako si do sad, tako i od sad. Pucati, ne, tam džaba, brać. Po mene gađa. Kako majko što mi ošuri govno. Ja te struju. Ja uvijek idem u materiju. Skine me struja, jebem ti. Ja uvijek. Šta sad radim? Pucam ja, sačkaj potom Ja jednu. pucam. Eto. Vidiš, dobro je dođi ovaj rajto. Čekaj, brate, ja moram samo malo stamina da... Evo. Pao je opet, da? A, Jer, Da, jer sad sakri se, sakri se, da. da. Oni se i... Tamo se sakri gore, brate, popusi i Sklonio polako. sam se. Mati. To, on je skoro mrtav, brate. Čuvajte se ripirati. U, brate, Čiji promaši me za dlaku. ima ništa. Na sekunda jede, brate. Brate. I Drake sam što bio. Gdje si sakri se? Sakrio sam se. Ako, brate. Gdje je neko sa svetlom? Ko je ovdje sa svetlom pored mene? Dajene. Reaperov. Moram pucat malo
njima pomoći, ono. Mene skinu, brate. Evo idem. Daj gre ovcem, brate, ovdje. Jebeš i sve. Skinuo sam ja njega. Ja sam gotov, skoro i Drake mi gotov. Bježi. Bježi! Svaka iskren da se probaj, samo da ih predaš večera. Tamo od ozgo pucaš, brate, mi ćemo odavde. Aj sa svetlom, ko je ovdje? Ah, da. Ne znam, brate, jesam li ja, nisam li ja, ne vidim ništa u šotka tanji. Još jedan je pao dalje desno od ja. Ja idem pravac. Evo, ma. Ej, Jebem ga ja. Tako drvanje. Ajde. Ubila me, ubila kako. Kugla, brate. Ajde. Pa pucaš Joj, on ide ovdje. tako. Ja pucam džavola kad sam skopio na svim jedan sin. Evo ga. Depi. ništa. Gdje još ima? Eno još jedno. Sačekaj sam da je ovdje nema. Samo moj Petrlej umar. Mamo. Njegov. Idemo njeben. Aha. Da, ovo meni ide poći. Ma dobro je. Šta je bilo? Dobar. Ne, Pucam ja po ovom sa strujom. Evo idem ja. Ne skači. Kapet, ne. Dobre, šut. Dobar, valja. Gotov je on. A još krepak. Koga što u čemu izmrao? Mikrofon. Evo ovaj Reapera mi skinite s leđa. Neko sa svetlom, ko to ode sa svetlom? Ne znam, ja... A ti, Dođi men. tu sam. Pucam sam njega. Bježi me nazad. Jao, šta mi... Pa Reaper taj što, u kome sam ti pričao. Hajde da ubijem. Ajde. Dotkom ga ubijajte, brate, brzo. Jer ja nemam svetlo, meni je to problem. Ne vidim ništa kad me Reaper ovaj prime, brate. Ajmo sad vamo. Ajmo. Tako, ljudi. Brate, ko je ostao živo od nas? Pa svi sem drmonje. Da, jesu lovište i... Jesu. Sve u svom jemu da jesu. Dobro je. Okej, još jedan pao, ja idem desno. Ja idem u Ali stomak. otepa, brate. Dakle, ja svon today kako nisam skidao 5000 i jebte. Tu ti ja isto. Ja se namestim za to u stranu sa strane da... Trmonja ode Drake, jebote. Jebeš mi kad je skopio da se mi dobro. Ja odem dalje. Znaš, s ovim riflom možeš pucat na puno dalje. I Pa brzo možeš se da- u tentaklu bolan, ej. Pa što ispali 600 metaka. Nije, brate moj. Pa 40 metaka, brate. Meni treba jedan sunset, brate, za ovaj... Totkom ubijajte Reaper. Jao. Imaš pravo, brate, šotkom. Brže, brate. Lakše, brate, dosta lakše. Ja Pa sam meni tri. ovo izlazi više. Šta mi je puklo za dijelo? Evo, gotovo je. Još jedan je... Dobre, ovo sve je dobro pod kontrolom još. Tam bilo bi ovo malo čupo da nismo ovaj dobro. Aha. U trojicu. Ovo sad me odliči dobro ga. Što da je jedan ovaj zakon, nisam Ništa. Ajde.
Pucaj jebote, pas mater, Au, pucaj. idemo dalje. Kad ti puni jeben, ti mačke. To najgore ko šotke, brate. Nanosi brutalan damage, ali brate, kad puni ga, puni ga. Ovo je ovaj, daj, samo malo da stanem da ubijemo ove nemlise, brate. Aj, ima još jedan tam na kraju. Hoće evo vi za tebe, brate, da ubijem Dale, pa će i tebi vam, naprijed, ideš. I što, hajmo mi, brate, to je to. Ima još jedan kraj. To je, Na 2. Jedan ja oborio. To je to. Ajde ljudi sad. Sad, to je to. To je pao. Pao je. Pao je. To, idemo! Uvijek je, ja sam mu još health nosim. Moj Drake je na pola helta. na 6000, brate. Edo, daj mi na brzaka, brate. Ja sam na 2000. Ja sam na 10.000. Evo je, našao sam, dobar, našao sam. Evo je, ovdje stoji, brate. Gdje? Znaš, evo je, od mene, brate, odmah ovdje uz ovaj satu, brate. Bravo. Tu. Bravo momci, Evo je ovdje. bravo momci. Kako se Idemo. Ej, ne uze ja Explorer. Jebe. Ovo vidi animacije jebote. Tud sad uživam u animaciji. Jeb ga Drmanja, gledaj sutra Tomov klip. Pa da, šta sad? Treba se samo fokusirati na Reaper Kinga i... Ali brate, ti si imao, gdje ti meni reci što ti nisi imao healinge, brate, jesi imao healinge? Imao je. Ja healing nisam potrošio, Pa vjerujem, ja pogodilo me zaboravim. čovječe, bio sam na zidu sa Drakeom i ne vidim odakle je došla Ja kugla. ni jednog healinga nisam imao. A čekaj, tebi je Fleck uništio ceo. Ma da. Ja sam svoje vreme u Hazardu, ja Fleck ni obuko nisam. I ja isto od tome, brate, Hazard cijelo Drmanja, vrijeme bio. slušaj, A? vjeruj mi, tebe su satrale kugle, ti nisi bježao od kugle. Da. Da, ja sam pucao u kugle. Ste rekli da treba da Pucaš. mogu da pucam u njih. Pucaš u kugu. Da. A nisam znao. Jedan U metak stvari je niste ono. mi rekli, nego mi je neko napisao na streamu da pucam u njih. Tad sam počeo i onda me zadnja pogodila kad sam Snima. skopio na zid. Ej, To je jebote. zato što smo žurili na svemu, brate, nisi bio tu dok smo mi cijelo vrijeme objašnjavali šta treba raditi, kako Pa treba raditi. nisam bio čovječe kući čovječe. Rekao sam O, ja. da idem do mojih. Ništa, ga hoćemo i opet. Taman, Nema veze bre. Uradit ćemo ga po drugi put. mislim, naravno. rodite vi sad što Ali ne, hoćete, znaš šta jebe je, se meni, ja sam ja sam rođen. trebao da dođem tu sa drugom životinjom, a ne s ovim smrdom, jer ja s ovim ne znam da igram.